Jesen je idealno godišnje doba za sadnju žive ograde i sadnica u busenu ili sadnica golog korena, dok se kontejnerski gajene biljke mogu saditi tokom cele godine. I ove sam posadila, još samo da izmalčiram. Posadila sam i ovaj deo ograde. Ovo je baštanski hibiskus. Cveta od juna do kraja oktobra, trenutno je pun pupoljaka i jedva čekam da procveta da ceo ovaj deo preplavi ljubičastim roze i belim cvetovima. Hibiskus je listopadna biljka koja brzo raste i otporna je na niske temperature. Poreklom je iz Kine. Cvetovi su bez mirisa, žuti, ružičasti, crveni, beli ili šareni. Tokom sadnje bilo koje vrste žive ograde važno je dobro sabiti zemlju oko busena, da se istera vazduh, dobro zaliti i da bi se zadržala vlaga, malčirati. Pored šimšira koji se nekad najviše koristio, danas se uglavnom sade stubasti četinari i razne vrste ukrasnog šiblja. Veoma lepe i zanimljive žive ograde su od cvetnog ukrasnog šiblja. E sad to mogu biti recimo hibiskus za visoke žive ograde, pa onda recimo pirokanta, vatreni teren isto takođe za široke žive, za široke i visoke. I onda forzice isto spada u te. A za recimo niže žive ograde od ukrasnog šiblja koriste se najviše crveni olisni berberis i suručica spireja. Ako je u pitanju zimzelena žive ograda, preporučujem vatreni teren. Ona jeste možda pomalo gruba u smislu što imate neke njene bodlje, ali list ostaje i što je najzanimljivije ostaju crvene bobice od jeseni do proleća. A recimo u kasno proleće u maju mesecu cveta sa belim cvetovima, tako da je puna boja. Žive ograde nisu zahtevne, znači ništa od toga nije zahtevno. Kod hibiskusa, kod još ponekih vrsta, recimo ta suručica, mogu da se pojave neke bakterioze, ali recimo zanimljivo je to da od napada insekata nema ničega na njima. I ono sve što traže, to je orezivanje i zalivanje. Orezuje se u maju mesecu, poželjno je, znači u početak maja, znači kad je vegetacija krenula, pa možda se kaže da ide dalje. I recimo ako treba još jedan put da se orezuje, onda je to kraj avgusta, sredina avgusta, znači posle toga ne bi trebalo. Ulje se moraju zalivati jednom nedeljno, znači to je neki prosek. Ako je novo posađeno, znači ako je prva vegetacija tu i dva i tri puta nedeljno kad su jake vrućine. A recimo ako je tu više godina, onda jednom nedeljno ili recimo ako jača kiša padne u toku nedelje, onda se može preskočiti zalivanje. Prihranjivanje ne ide toliko često, znači kod žive ograde može da ide jedan put godišnje, međutim kod tu je na vojvođanskom zemljištu, znači maksimum jednom u tri godine. Zalivanje sadnica, pogotovo ono kad je u prvoj vegetaciji posle presađivanja, mora biti do kraja oktobra, znači to je jako, jako bitna stvar. Lepo izgleda kada se iskombinuju različite vrste ukrasnog šiblja, ali treba voditi računa da se izaberu sadnice koje rastu ujednačenom brzinom. Sa jedne strane sam posadila tuje, a sa druge hibiskus. U ovom kraju zna da bude dosta vetrovito, pa živa ograda pored dekorativne ima i praktičnu funkciju. A sad idemo po pelcera bršljana. Pre nekoliko meseci sam u obližnjem šumarku koji je pun bršljana postavila saksije za uzimanje pelcera preko položenica. Vreme je da ih obiđem. Da vidimo da li je uspelo. Jest. Uspavani pupoljak se ožilio i sada mogu da odsečem od matične biljke. Evo je matična biljka. I sečem tu. Uzmem i posadim kod mene u dvorište. Ovako se biljka najbolje primi jer koren dobija hranu i preko matične biljke, a i zemlje. Bršljan je lekovita biljka. Listovi su najčešći sastojak raznih sirupa i krema za negu tela. Iako je kišan dan, sve posađene biljke sam dobro zalila. Thank you.